magija i noćna mora gitarista koji su čisto po logici nekog imperativa. Jer je da bi bio dobar, u jedno vreme su se dokazivali na način da su pokušavali interpretirati Claptona, ne znam, Jimi Hendrixa i ove velike igrače, jel? Ali su isto tako trebalo je odsvirat nešto od grupe Smak. I sve bi to bilo u redu, može se nešto kopirat, ali ne možeš, nije niko mogu odsvirat kod točak.